crveni tepih, velika glumačka imena i gromoglasan aplauz za najnovije ostvarenje Apolon produkcije Film Troje, koji je premijerno prikazan na 51. festu. Reč je o napetoj ljubavnoj drami koja prati trougao između mladog bračnog para i njihovog najboljih prijatelja. Ako sad kreneš za mnom, bit ću tvoja za ovaj. Vlasnik i direktor Pink Media grupe Željko Mitrović i producent Igor Turčinović poručuju da je ovaj film pomerio produkcione granice domaće kinematografije. Kad se udruže dva producenta, Turče i ja smo producenti filma, nije bilo ni sumnje da će se beogradskoj publici svideti, pre svega zato što je konceptualan, arti, a gledljiv. I ono što je fenomenalno, to je što u produkcionom smislu stvarno urađen na jako visokom nivou. I sve pohvale i reditelju, naravno, i glumačkoj ekipi, ali i direktoru fotografije, rasveti, svi su radili majestralno posao, tako da u produkcionom smislu je fenomenalno. Ona, to je Turča, ja sam bio u avionu, tako da nisam mogao da stignem, falilo mi je pola sata, ali sam u avionu krenuo 5 minuta pre beogradske premijere da gledam, tako da sam film video pre svih njih. Nešto se ovde palilo, dobro, nema veze. I nisam mogao da stignem, nažalost, ali kad sam stigao, bilo je već kasno zbog ovog koktela ovde da svraćam, ali Turče je neko ko voli da se poklanja beogradskoj publici, ja volim kad se publika poklanja meni, tako da je to velika razlika, šalim se. Hvala veliko beogradskoj publici koja je velikim aplauzom nagradila ovaj film, veliki poljubac za njih. I ono što je bila moja večna dilema, nisam verovao da ova vrsta filmova koja je više arti, da podsjetim, mi od 24 filma na festu, a mi kao Apolon produkcija, imamo dva filma. Imamo ovaj i imamo Usta puna zemlje Boriša Đorđevića, koji je 15 dana, nažalost, preminuo posle finalne montaže filma. To naravno nema veze s filmom. I mnogo sam vremena provodio s njim u pripremama filma i to je imalo svoje uspone padove, ali ono što je značajno, kad je video film, prvu ruku montažu, rekao je, ovo je za Oscara. Naravno, to je artistički film, vidjet ćemo da li će se, on će zatvoriti fest, vidjet ćemo da li će se beogradskoj publici svidjeti ili ne, ali ja mislim da mi kao Apolon produkcija sa Turčom kao producentom napredujemo u brzinu mulja. Samo godinu dana od nastanka Apolona, prvog lokalnog servisa za gledanje filmova i serija, u saradnji sa kompanijom Telekom Srbija pokrenuta je inicijativa za snimanje čak 52 dugometražna filma. Nakon Džema od kavijara, koji je pobrao neverovatne simpatije domaće publike, filma Porno priča, stigao je i treći film Troje. To je hiperprodukcija, 52 filma snimiti za godinu. Nećemo stići za godinu dana, ali bit će za 18 meseci će stvarno 52 filma. Mi smo već završili 26. Sad 1. marta, to je od 1. marta, koji je već iza nas, krećemo u realizaciju svoje drugih 26. Tako da, ja sam zadovoljan i svi oni koji su govorili da smo kamikaze, da to nije moguće, pogotovo sa tim budžetima, jer to su vidli budžeti. To nisu bog zna kakvi budžeti. Mogu samo da komparativno ili da uporedim to sa serijskim programima koji se snimaju danas u Srbiji. Naš film košta kao 1,5 ili 2 epizode neke kvalitetne serije. Tako da je i to isto ograničavajući faktor. Mi sa relativno malo para snimamo jako kvalitetne filmove. Turča, aj za ti. Ja se slažem sa svim što je. Da, to je. Iskustvo, to je čovjek sa mnogo iskustva. Rekao sam juče, ne znam ste bili na konferenciji, ali rekao sam jednu stvar, mi smo snimili 26 filmova za godinu dana. Ja ne znam da li se to negde beleži, ali to je sigurno svetski rekord, nikad niko nije za godinu dana snimio. Apsolutno. Da sam ja svjestan. 52 filma za 12 meseci u jednoj kompaniji koja se ne zove Warner Bros. Ili 20th Century Fox, ili Universal, ili Paramount, ili MGM. Nego Apolon, formirana kompanija pre 2 godine, po obliku Netflixa, koja snima 52 filma. Druga stvar koja je karakteristična, ako ste gledali večeras film, niste znali, ali evo mogu vam reći,
On je produkcijno u mnogo skromnijim uslovima snimljen nego prosječan srpski film. To se ne vidi u slici. Znači ta priča da je neophodno mnogo novca, jednostavno mi smo je demantovali. Ono što je lepo ovde što smo uradili je što smo pružili šansu mnogim mladim ljudima koji nikada ne bi nekim institucionalnim putem stigli do filma. Ovo je kao jedan otvoren konkurs za ljude koji nemaju vezu, nisu u strukturama, nismo čitali tekstove, birali ni politička veza, ni bilo koja druga. Čitali tekstove, birali smo one za koje smo mislili da su dobri i da su izvodljivi u ovim uslovima koje smo mi ponudili. Za koje ja mislim da su fair. Takvi filmovi se pravi u Americi, su zovu Weekend Movies. Za 15 dana, evo film, troje dokaz može da se snima film. Naravno, sveći budžet i više vremena, filmi će biti još bolji, ja sam siguran da će mi polako tu lestvicu dizati, ali ovo je najorganskiji mogući početak nečega. Krenuli smo skromno i idemo ka većem. Ej, udavili smo. Specifičan scenarijo, moderni kostimi kao i tematika koja intrigira publiku garant su da će film Troje napuniti bioskope. Ljubitelji dobre ljubavne drame ovaj film mogu pogledati i na Apollon platformi. Ovakvog filma nije bilo kod nas, da je dosta drugačiji, da se bavi nekim temama ljudskih odnosa koje kod nas ljudi toliko ne ulaze i ne proučavaju. Tako da mislim da će biti. Mislim, treba pogledati, teško mi je sada prepričam, ali u svakom slučaju nešto što je drugačije. Film Troje uranguje sa svetskim ostvarenjima, a publika će na samom zatvaranju festa imati priliku da pogleda i još jedan film Apollon produkcije, Usta puna zemlje. Srđan Kuvekalović, Televizija Pink.